I da sam pacova tamo ovoliko. Stvarno, paco se pojavio, u kuću ima gliste puno, bravi ima, oni sve žuti sa ona jaja. To je eno i puna kuća, sad čekam da dođe da dezinfektuju. Ako to možda se nešto spasi, inače drugo ne znam, evo parhec je diže, treba se i on izbaci. Nema radna snaga, nema ko. Ovo je katastrofa, nema to, sve infekcije, sve. Sve su se ošugale. Katastrofa, ovo je stvarno katastrofa, ja.